U novoj epizodi. Niste me očekivali, a? Una, dušo. Pa šta je, pa nećeš ni da me zagrliš? Dobrodošla. Ljudi, ja vas uveravam da je ovo nekakva zabluda. Svesta, prekinite ovaj cirkus. Kole i Dunja su moji drugari. Molim vas, pronađite ih, molim vas. Ja ne mogu više, ubiću se, ne mogu. Ja sam samo htjela da vas zaštitim od svega, razumeš? Pa me lako štetiš. Ne dam vam svog sina. Smiri se samo, vratit ću sve, samo se smiri, molim. Sve? Sve. Baš sve? Baš sve. Imam nešto važno da ti kažem. Šta? Barbara. Upravo su mi javili. Aleksa Ožegović. Ja sam. U čemu se radi, šta je to? Igra sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.